Ćao, divna. Pozdrav, Mel. Bravo. Vidimo se, Chloe. Makse, vidimo se večeras. Da li ste se zapitali šta se ljubimcima mota po glavi? O, kako mi nedostaje. Vratila se. Zaboravih telefon. O, kako mi nedostaje. O čemu razgovaraju? Ćao, kako si? O, šonte. I šta rade kad nismo kod kuće? Imaš planove za danas? Evo ga, borbeni plan, sve je izloženo, baš tu. Ta pufnasta lopta je poblesavila. Makse, ovo je Duke. On će da bude tvoj brat. Tvoj, u velikoj sam nevolji. Ja sam ti prijatelj, a kao prijatelj moram da budem iskrena. Ne zanimate me ti i tvoji problemi. Ovo je sada moj stan, a ovo je moj novi krevet. O, Duke, Katie će biti tako ljuta kada ovo vidi. Katie će da pošizi. To je samo vaza. Da li je, Duke? Da li je? O, kakva šteta. Ćao, Maksi, ko ti je novi cimer? On će uskoro da ode. Hej, Makse! Zbogom! Šta se ovdje dešava? O Bože, šta ti se dogodilo? Stani! Maks je nestao? Od ljudi koji stoje iza filma Grozan ja. Gde je Maks? Reci mi! Ne gledaju njega! Gledaju mene! Izvući ću vas odavde! O, samo zaboravite na ovo, važi? Ovog leta Naći ću ti prijatelja. Kako si mi, matori? Pa realisano. Super! tajna će biti otkrivena. Posiš kao životinj! Ja sam heroj, malo sam okar, ali sam i dalje lep. Pritom izgore. Otkrijte tajne avanture kućnih ljubimaca. Budi mi dobar, Leonarde. Uskoro u bioskopima.